Australijanci i nije mi drago uopšte. Kirios je opet bacako reke prave gluposti. Loži im se ponašale bezobrazno. Bili su užasni. Je to ono od juče? Jedno jaje manje. Super. Opet si palio špore. Opet si uspeo. Prvi put danas. Prvi put u životu. Ja sam tako. Ajde. Ja, što si ti lepa jaja. Lepa je, ja. I kuka, izbacio. I šta da radim ja sa svojim novostim? Rekao si da, ajde, izbaci to. Je. E, neću. Dobro. Ovo ostaje. Šta kažeš, Toni? Tada su bile jaje. Stavim vodu za kafu. Imaće sjajan ukus, samo da znaš. Dakle, dobro jutro zvanično. Ivan šalje requestove za intervjue. Kome pišeš, Roli? Ne, broadcastu. A broadcastu? Aj, kaži šta pišeš. Sa Rolijem druge stvari. Aj, kaži. S koje druge pre stvari? Pre početka. Sa Rolijem. Sa Čikarolijem. Sa Čikarolijem, gde smemo da stanemo, šta smemo da uključimo, koliko smemo da uključimo. Da li možemo Gajtan da koristimo, tuđi ili naš, da li možemo da ukrademo internet vezu ili ne možemo. Ali ako sad budem bezobrazan, kada pričamo sa Rolijem, kada kažeš gde sme da se stavi, šta sme da se stavi, to za Rolija može... Ti si za njega, ti si... To za Rolija može svašta da znači. Ali ti si ekspert, on tebi tepa Neša. Neša, Neša, Neša. Da. Dobš, znači... To je kristalno jasno pomoći. Daj ove novine da imam danas. E, hoćeš ti danas da platiš kafu, slučajno? Ti pao na pamet da platiš danas. Probaću, a vidjet ćemo da li sam uspešan. Da. Ajde, molim te, čisto da nas ne padnu i celom Torinu. Molim te da me snimaš danas, da imam dokaz da sam platio, bar jedan put. Hoću. E, zaboravio sam kartu. Torinska, baš, Torinska hronika. Da, jebaš. Ti kuda ga ne znaš, već. Ođi je domani, znači danas i sutra, četiri sjajna... Čokolata. There is no apricot. A ono apricot. Cream. Sounds nice. Chocolate. Chocolato. Grazie. Chocolato. Vidi, Dodo je na kraju. Rekao grazie kako treba. Konačno. Hvala. Jesi ne da snijemo ovo? Da. To smeš. Sigurno? Sve. Možda mi potpišeš da ja to imam dokumentovo? Sve, advokatiš. Da. Kakav je to? Ma neki tipa strawberry. Ne, boli me zglob, ne mogu držati to. Što mi se nažuješ? Držimo, ajde malo snimi ti. Ajde snimi ti tako da ti se miška vidi sam. Ajde, kako ćeš pojedi ispred? Strawberry. Strawberry jam video. Hladan ili warm? Hladan. Hladan ti? Čekaj, ugrejao ovo danas ili nije? E, nije ugrejao danas croissant? Jest. Jest? Moj nije. A tvoj? Futbolica, a? Idem ja da platim. Samo da imam dokaz da sam platio danas. Quattro.
Yes? 100%? Yes? Like that? Uh-huh. Tala. Da, snimio sam, samo da znate da... Evo, bit ćete ženu. Što? Nisam psao. 12 evra. 15 dolara, jebo se kem. 10,5 evra. 10,5. Snimio. Ovo snim. Znači, najavio Srbiju. Gde? Ne vidim. Evo, aha, evo. Stavili su Sergeja kao zvezdu tima. Fiksija. Dobar, koliko puta smo igrali i tako dalje, sve ne. Koliko puta smo igrali? Pet puta, da. Ovo veći prasa nego prošli put. Šta je ovo 98? Šta to znači? Esordio Squadre. 98. Šta se desilo 98? Pa ništa se nije desilo. Bilo je svetsko prvenstvo u Francuskoj. Dobro. Eto šta se desilo. Ne znam šta se to... Šta je Miglior rezultato? Miglior rezultato, taj. Šta to znači? Pa ne znam, majko. Stvarno ne znam. Kako ne znaš? Pa ništa se nije desilo 98. To hoću da nešto se desilo. Ne bi stavili 98. da se ništa nije desilo. Ko fati su biti primili, dali, ali gde, šta? Ne znam, ništa mi nije jasno. Čekaj. Moru čini. Ajde, drži ovo. Sad ćemo da... Udi ovo. Šta je u ranking FIFA? Pa koji smo na FIFA na rang liste, to mogu. Šta je partite? Giocato. Giocato, šta to znači? Utakmice i golovi. Amerikano. Per me. Čekaj, daj mi tu stranicu, ajde. Amerikano. Naši reportažu je Sordio. Grazie, grazie. E. Capuccio. Grazie. Si. Šta je što žije kako? Grazie. Šta to da mi? Neku tu. Koliko bi rekao izvin? Izvin. Stvarno? Evo više, ako viš ko on peva dok priča. Ko da kažeš sor? Kao kada je Christoph Waltz u Ongu, in Glorious Bastards. Hoće čovjek muziku dok mi izgovaraš ime. Buongiorno. Kako kažu iz... Kako kažu šmekiri Toronto, kako izgovaraju šmekiri? Šta? Kako kažu Toronto šmekiri? Trona. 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 Vidim njega blam. Njega blam. Ja nisam odavljeno. Ti nisi iz Toronto, šta? Da, da, seljaci teško. Da, ti samo kapitan. U prestonicu. Prestonica. Gde se broj? Brate, ali kako se sada zamerio dijaspori? Jesi čuo što je rekao? Ponovi ako smeš. Koji deo? Koji deo? Treba još da naglasim. Šta je bilo? Toni protiv dijaspore. Epizoda Toni protiv Srba. U dijaspori. Kakav spin. Mi Italijani nam je to. Kakav spin, brate, nevjerovatno. Aha, koliko su igre igrali? Najbolji rezultat. Dobro, ne davim. Ajde, pa više, ostane na mjeru. Ajde, počke od stranog jutra me do ono... Izvim. Jeee. Krado, znaš mi se. Šta bežiš? Pa hoću da ga snimiš. Pa snimu ga, da. Aha. Dakle, šta je poenta? Teži lanac od bicikla. Teži lanac od bicikla. Ko Sirogojno kad nosi pušku, veća puška od njega. Ne, Boško Buh. Obojice. Obojice. Hoćeš da opereš šoferku možda, znači nećeš da daš 10 centi nećeš da daš ono, svaki dan te čitaju. Pored dvorane ima ona samouslužna perionica, evo su sitne parice,
I Govedarica će danas čim nađe vremena da ode na puške. I to će bude sve pizzicato. Nemoj da brineš ništa. Najdem još u nozdru. Turona! Turona! Pokaži šta Turona. Si kupio, čeri, molim te. Šta, ako žena gleda, onda I'm gonna ruin the surprise. Pa ali, mislim, evo, to nije iznenađenje, to je najneprijatnije iznenađenje. Vidi ovo. Jel moguće da si ovo kupio? Pa ste gledali Annabella? Film, Annabella? Čekaj. Sa lutkom, ono? Ring the bell, ne znam. Pa nema ring the bell, samo ukucaj. Pa... Ovo izgleda više kao Chucky, ona iz... Pa kao Chucky, da. Jel će stvarno to da daš čeri? Ne znam sada, da... Utrđu, letio sam u radnju da kupim nešto. I sada, ne znam, vidjet ćemo, za sljedeći 24 sata ćemo da odlučimo. Ako ne, šta ćemo raditi sa lutkom? Vidi, ja bi više volao da u sred noći pored sebe vidim konjsku glavu nego tu lutku, majke. Da, znači... Ita bolje da si joj odbran. Da, da. Ali žao mi je što ne možemo sve da snimemo da je kamera uključena 24 sata. Jer malo čas, a ne možemo da pustimo pesmu. Jer malo čas kreće jedna kompozicija. To li kaže, opa, britanski pop. A ono, indeksi. Iz 61. A doj, ne, ali da sad ne bude, Toni mnogo zna. Toni zna muziku, slušali smo Azru sada, se opo znaš skoro ceo. Čestitam, sve okej. Okay. Ja se branim čutanjem, jebi. Ti se braniš čutanjem i ti i ja kada krenemo da kenjamo one naše priče o sportu iz 80-ih, to ljudi, ova dvojica samo zevaju, znaš, kao, da. Na kojem jeziku koji pričaju. Da. Stvarno je zvučalo kao Stone Roses album iz 89-i, ona gitara. Ja bi da se slonim sa sunca pre svega, nisam podno naočar i mnogo blješti za moj ukus. Pa sredina novembra, a i dalje svije sunce, ako od vas pada sneg u Severnoj Americi. Zato što je vaš ozonski omotač okej, okay, a sjebali ste naš, pardon. Naš nije dobar. Ovej. Da vidimo zašto je ovdje red. Aha, ovo je zamerenje brzine servisa. Ovdje svako može da izmiri brzinu servisa. Ajde imamo kako to izgleda, dođi ovdje. Da vidimo gospođe kako igra. Malo se poni da ne bi neko nastradao. Dobro, ima. Nema baš najpravilniju petlju. Evo jedna lopta. Ne vredi. A ne znam, a gdje izađe brzina servisa? Gdje se napiše brzina servisa? Ne, pa nije se ni uključio, znaš. Nije se ni uključio, nikako ne može da pogodi da bi vidjeli brzinu. Sad su se baš iznervirali, vidiš, njemu je krivo. Ajmo sljedeći. On je dobila poljubac, jako nije uspjela. Sljedeći. Kako? Dobila vodu, dobro. Ajde, idemo, gospodine. Ja nešto nemam mnogo poverenja da će on da ocerira dobro, najiskrenije. Kako mi je došao, kako gleda, kako drži reket, kako zamahuje. Pa nije loše. Nije loše, petlica, dosta korektna. Gdje su brojevi? Ne znam kako da im kažem, ali ovo im ne radi. Sve će biti. You have to hit the some area. Okay, yes. Specific area you have to get. There is it. There is it. Ah, okay. To be able to oh, yeah. Okay. We see. Da. Znači moraš da budeš precizan, a možda i dovoljno brz da bi softver u stvari uspeo da sad se ne zna, pa nemoguće sam se ne zna bilo. Dobro, ajmo dalje. Ovo je malo dosadno. Nekako su mnogo bolje to uradili na drugim mestima. Na više turnira postoji tako nešto, ali nekako je to bolje urađeno, šta znam. E, evo ga, šop,
sponzora turnira, glavnog sponzora turnira. Ne znam kako da vam kažem, ali ne bi ušao unutra. Da, u stvari, zašto ja sad radim ovaj prilog? Zato što sam dobio mnogo poruka sa reči pokloni, pokloni, pokloni. Nema. I oni koji nisu poslali poruku takođe hoće poklone, ali ovde su suveniri nenormalno skupi, tako da šta da vam radi ljudi, ali... E, znate šta će biti? Biće magneti da damo ozmu, da nema kome da pokloni. Šta? Pošto je ona kapa? Hoće li ono... Ajde. Ono kapa za krenuti. Ova? A ja mislim da nema cena, znaš. Mislim da nisu istaknute cene uopšte. To im je fora. Ima cene. Šta mislite koliko košta ova kapa? Ajde šta mislite? A ti znaš koliko košta? Ti znaš? 20 evra. 50. 50 evra košta kapa. Slikaj, da ne bude da lažem. Eto, tako. Tako da pokloni zaboravite. Kako? Vidi linija. Pa linija, da. I posle, zašto razmišljaš? Na engleskom nije line, nego red. A dobro, ti bi onda rekao row, jel' tako? Ako je bukvalni prevod. Evo, recimo, dođi viš ovo. Peškir. Evo ga peškir, koji je lep. Lep je, definitivno. I veliki je. Ali košta 90 evra. A ovakav peškir na Wimbledonu košta, slagaću vas, 30 ili 40 funti. Mislim da je 30 funti. Ali Wimbledon, brate. Tri puta više Wimbledona, malo je veći samo i to je jedino što je drugačije. Majice, trenerke. Majica je 60 evra. Evo ova majica je 60 evra. A trenerke nema cenu. Evo. 190. Dobro, tako da, idemo mi, znaš, one na ulici, one magnete, lepo za frižidere, priveske, pet komada za 3 evra i tako dalje. Ovde su igrice. Ja se ne bavim ovim stvarima, jedina igra koju sam ja verujem je menadžer. Ali vidi kako su verno, vidi slike Rafa kako su napravili. Bez rukava, leva ruka, dosta fina grafika. Koliko se ja kapiram u igrice, to je dosta lošije nego FIFA, recimo. U smislu grafike i realnosti i likova samih igrača, ali mislim da ni to nije loše. Samo kad bi provalili kako se servira. Idemo. Dobro, dupa greška. Sad gospodin ima tremu kad je vidio da će da ga snimiš. Tamo nema ništa, ako se ne varam. To je štand od Sky-a, italijanskog, koji ima pravo prenosa na ovaj turnir. Inače, osim sport kluba koji je najveći svetski konzument teniskih događaja, zvanično, pazi, naletećeš na gospođu, te super tenis je ovde glavni i on prenosi sve mečeve i broadcaster, right holder za sve mečeve. Pa ovde se slikaš sa trofejom. Znači, da se slikam. Mrzi me, brate. Mrzi me, stvarno. Evo, možda slikaš samo kako to ide. Evo. Jer kada se slika kroz to svetlo, ti to bolje znaš, dobije se u vrhunski ovaj, efekti i tako dalje. I to je... Can you take a picture of us? Ja. Yeah. Ajde da zagrlimo taj pehar konačno. Oh, sorry. I used to touch the trophy, so... Can I lick it? We have two beanies, so maybe it's better and all. Yeah, sure. Hey, Fishko. Huh? Thank you very much. Sorry for his behavior, you know. I'm used to it, you know, Italian so... Italian hard work. No. I lick all the trophies all the time. A zna, ne, ovo se ne seče. Ovo se ne seče, ovo će tvoja žena da čuje. A mislim da ti žena zna engleski, tako, odlično. Šta je ovo? A ovo je već za bebirone. Ovde bi se ti proslavio.
Ovde bi pobedio nekoga, verovatno. Ne bi. Ne bi, da. Dobro. E da, ovo je za klince. Ovde je najlepše. Znaš da bi se ja sad ovde zagnjurio? Ajde, skoči. Znaš kako bi skočio ajde, sada? Pa, mislim da bi me došle čike, navukle bi mi jednu veliku košulju i ovako bi me odneli napolje. I ovde bi se spustio slatko, to bi puklo odmah. Čudim samo šta je ovo. Jao, kako je? Ajde, skoči bre, skini patike. Daj, excuse si, besove, ajde, ajde dalje. Viš, žena te ne konstatuje uopšte. Ti si normalna, majke mi, skočim tu. A, ovo je izlaz, ajde ti tamo. Ajde tamo, ja ću da nastavim ovdje. Buongiorno. Sporte salute. E, ovo je lepo. E, ovo je strano. Ovo je lepo. Gde su magneti? A, evo su magneti, stvarno. Sam moram da kupim. Posle. E, posle, da, posle ćemo da kupimo. E, treba da kupimo, stvarno, Ivana zamolio da kupimo marker za potpisivanje. Jesi vidio to negde? Ne. Aj, vidit ćemo. Dođi da vidiš, da vidimo, dobro, ovo je Italija, Torino. Turistički bilteni, vodiči. E, ali ovo ovde je dobro. Šta je to? To su najpoznatije autobiografije koje su do sada napisane. Evo, odavde vidim, Federerova, čuvena Agassijeva, Adriano Panatta je čuveni italijanski bivši igrač, evo, napisao je Berrettini u Sinneru. Ajmo ovde. Evo, ovde imamo i neke istorijske. Ovo deluje vrlo lepo, doduše vidiš, uglavnom su fotografije. Ima i teksta, na početku je teksta, posle su fotografije, pa su ponovo tekstovi. Ovo deluje lepo. Kada bi ovo moglo Google Translate na English odmah, znaš, ili na srpski, ovako, ne znam, znaš. O velikoj četvorci. Djokovic tu? Naravno, evo ga. Samo što evo ga, znaš ko je ovo? Velika četvorka. Kad kažeš, imaš Federera, Nadala, Djokovića i... Andy Murray. Svaka čast. Samo što su oni su ga malo na foru uvatili. Evo, Simone Tevno, kontrovite desno. Dakle, život i sudbina Novaka Đokovića, ako sam ja dobro ukapirao. Moram da priznam da nisam čuo za ovu knjigu. Ovo je ona njegova knjiga, ali ovo nije ono. Ovo je isto, ne znam ni ko je autor ovoga i ne piše ko je autor ovoga. O njegovoj, o strategiji, fizičkoj, mentalnoj pripremi i tako dalje. Dobro. Imamo ovdje još nešto, Adriano Panatta napisao na Dalu. Ovo kažu da je jako dobra, nisam pročitao, moram da priznam. Autobiografija Marije Šarapove. I ovo je Federerova zapravo najpoznatija autobiografija koja je izlazila u nastacima u New York Timesu. Evo priča o sestrama Williams i evo Velika trojka, što je ipak onako realnije nego Velika četvorka. I pasta. Pasta, naravno, evo su ove glavne stvari što tebe najviše zanima. Evo, pasta, vino italijano, pasta. Simple Italian. Mama's Family Lookbook. Cookbook. Da, bilo mi čudno zašto lookbook, ali cookbook je mnogo ranije. Upravo si. Grazie. Ti meni pomožeš i ja tebi pomožem. E, šta rade ovi majstori? E, vidiš, ovo je neka igra. Dođi ovde, odavde će lepše se vidi. Deć. Pazi da se ne zapetljaš. Hello. Can we shoot from here? Yeah. Yeah? Okay, dođi ovde. What do we do? What's the point exactly? What did he have to do? They need to get the ball inside the cup. Inside the cup, okay. Without making it fall into the hose behind. Ah, okay. Let's see. Znači, treba da se spusti lopta, a da se ne ubaci u rupu, da mu ne padne u rupu. A, ovo je dobra fora, znači, za koordinaciju je odlična. Morate da pravite dribling između tih rupa, jer ako lopta padne na samu rupu,
upašće unutra, a mora da se spusti dole, dole u, u šolje. I suppose they get a coffee if they make it, right? Or something like that. Or nothing. There's no reward. If you register and do the games, okay. we give a free espresso for everybody. Okay. And then there is you have the possibility to win the machine. Espresso machine. Dakle, moraš, morate da se registrujete i onda to igrate i ovaj... A ne deluje mi mnogo teško, pravo ti kažem, evo majstor je završio. To bi bila fora da se uradi brzo, znaš. Bravo. Vidi, vidi, sad, ne, moraš da se registruješ. Sad kad bi bio zločest, rekao bih, ovaj, ovde su dobri u futbolu, baš i nisu. Italijani, s kim igrate na mundijalu? Grazie. A, smo obišli ceo žir, jel? Ne, ovo. Šta nismo ovdje? Evo ovdje. A to je nešto turistički opet? Ajde, stavi glavu. Neki točak sreće. I ovo je isto nešto turistički. Šta? Dunlop. Tu je tražio Fullmaster. Aha, ajde. Jel tako? Hajde da prođemo štama, šta tamo nismo bili. Ne, tamo smo ušli. A, na Dunlopom štant. Ajde, da uzmemo Fullmaster i da... Da, da. Da uzmemo Fullmaster i da se polako... Da odemo polako odavde. A sutra ćemo da odemo do grada. Evo, dakle, nismo stigli do grada. Majke mi, do grada nismo stigli da odemo ni jedan jedini put. Danas je sedmi dan, osmi dan kako smo u Torinu. I tek ćemo sutra pre finala, rano ujutru, imati priliku eto, da odemo na kratko i da malo ovaj, vidimo gradić. Dobro, prošle godine smo uspeli da, da onako dosta obiđemo. Ti nisi bio, tako da ćeš ostati osakaćen. Aha, ovde ima, vidiš, nekih tih malih gluposti. Ajde ovde ćemo da uzmemo nešto da... da ovaj, samo što sidi s ove strane. Opa. Dođi da vidimo ovde šta ima tačno. Evo su cene. Jedna lopta 3 evra. Ona velika lopta je 25. Šta je ovo? To je... Ne znam šta. To je grif što se namota na... Ne bi me čudilo da nisi znao stvarno, tako da... Zašto bi to neko sad kupio? Pa dobro, kao fora, otkud znam, mislim, nešto je... Dobro? Šta bi ti rekao? Ovo... Zašto je tamo? Meni je ovo slatko. Šta? Vidiš. Ovo mi je slatko. A zašto su neke loptice plave, a... Bez veze, bez veze. Nema, nema razloga. Naravno, igra se samo sa ovim oficijalnim, žutim loptom. To mi poklon daješ? Bojim se da bi pištao ako bi izašao s tim odatle. Neću ti kupim ništa sada. Evo su magnete, ima i ovdje. Ima i ovdje magnete. Dobro, ništa, pazi, ovaj čovjek je u redu. Ne kupuješ da imam? Ne, ali dođe ovamo. Ovdje nismo bili, vidi ovo. Evo za klinci. Pokušavaju da ubaci. Aha, znači, zapravo, pretpostavljam da je... da je poenta možda čak i odavde da se gađa, znaš. Kombinacija tenisa i košarke. To bi bila dobra fora. Da se odavde baci. Scusi, scusi, scusi. May I try? For there? May I try? Thank you. Koji ćeš? Ruki, pro ili champion? Tebe ruki prvo i idemo na pro i onda na champion. Op! Once more, grazie. And third time, charm. Opa! Bolje da probam sa championom, ajde. Uf, uf, uf. Znaš šta, nemam luk. Ti gledaš oba oka ili se... ne, ja žmurim. To bi bilo to.
Ovde vozimo bicikle. Ne znam. Ja ne shvatam point u vožnju bicikla, ako me pitaš zašto neko vozi bicikl. Ja ne znam, ali... Pokušavaju, da, pokušavaju da naprave brzinu dobro, vidiš. Vidiš kako pedalira, tako mu se pojača. Jest. A, i struje ide za ove igrice i to. Da, ovako se Torino snabdeva strujom. Ako neko prestane da sada vozi bicikl, pola Torino ostaje bez struje. Sve si provalio. I ovde je kafa na kraju. Ja pokušam da odavim ovo, a ti mi ne daš. E, aj sedemo, popijemo kafu kod ljudi i doviđenja, a? Ajde, čao. Gotov je polufinalni meč. Malo sam izgubio glasić od svega. Čekaj, neko me zove. Ne mogu sad. Od meča, od svega, od ludila, od tenzije, od kvalitete i tako dalje. I, pardon, posle meča treba nešto pojesti, jel? I meni moj brat Ivo Govidarica donese klopu. I donese lepo klopu, evo neka tu piletina sa krompirom, neki, evo vidi se neka lazanja. Ivan je divan. Ivan je u top 5 najboljih ljudi na svetu. Ali, nije mi donao šta? Pa nože viljušku. Tako da evo kako jedem. Ali dobro. Na srpskom dvoru mi viljuškom boc, a švaba rukama. I tako da je. Evo malo i srbin rukama. Nema veze, ovaj srbin udara reketom, tako da samo dok bije, mislim, ali reketom onako kako treba. Namo mi reketom svakako. Šta ja pričam se, šta sam... Ovo možda neću da pošaljem. Hoću. Nastavak cijele priče. Evo, ušao je top 3 najboljih ljudi na svetu. Otišao u menzu i donao mi je, koja nije blizu, i donao mi je nož i viljušku. Ja sam ti rekao da se ne cimaš. Sad ću da pošaljem prepisku ljudima. Da ne bude da sam te maltretirao. Nije ništa da maltretirao, nego sam se ja osjećao odgovorni, jer sam mu ja donao hranu, on sad nema čime da jede. Ja sam dobar čovjek. I to je moj problem, najveći. Vidi. Razumeš? Sad ću da vidiš šta sam rekao ja ovdje. Tako da... Dobro. Tako da... Nek budi iznenađenje. Rekao sam kako si loš čovjek, sve sam rekao kako Nisam treba, sam. Tako da. Ček sad meni malo. A što si zadihao, šta je bilo? Stepenice, brate. Stepenice, pa malo kondicica, nešto. Pa nisam u formi. Da. Ajde da vidi, pojao sam piletino bez ovaj, sa... Glođi. Glođi. Dobro. Ko manda, bre. Tako otvoram, šta li ovo? Moram da pokažem kakav nam je... Moram ti izvadi da pokažemo kakav nam je stik. Uzmi nožnje ovako. Čekaj, gde ti je ovaj nož? To. Vidi, evo ga, drven. Da. A to zašto da se ne bi preklali međusobno, a? Pa to posebno Prvo. Hoćemo, da. E, napadam lazanje sada, ljudi. Aj, čao. Velika pobjeda, šampioni, danas. Međutim, ja sad ne znam da li da te zovem Nole, Houdini, Merline, Magiju si izveo u svakom slučaju. Taj Brejković sam video, ovaj, ima neki nadimak. Ovaj, pa evo, mislim, drago mi je da sam uspeo još dva taj brejka da ovaj, zabeležim u svoju korist i na ovakvim uslovima, pričali smo o tome ranije ove nedelje, uslovi su izuzetno brzi, leti loptica, kada servira ovaj, neko tako snažno i precizno kao Fritz, mnogo je pritiska na, ovaj, na njegovom protivniku, u ovom slučaju mene. Međutim, ja sam dobro servirao, stvarno. U većem delu meča sam uspevao da pronađem dobre servise. Nije bilo možda previše relija. U drugom setu, u prvom je možda bilo malo više. Nisam dobro počeo taj drugi set. Uspeo sam, eto, opet, kao i protiv Medvedeva, kad je servirao za meč juče i danas Fritz servirao za set drugi, da pronađem nekako način da se izvučem iz te situacije. Ovaj... kažem, imam malo sreće s nekim njegovim greškama, ali s druge strane, to je tenis, mislim, na ovom najvišem nivou mečevi se odlučuju čak ni u jednom, ne u jednom poenu, nego u jednom udarcu, tako da, ovaj, pogotovo u ovakvim uslovima, moraš sve vreme da budeš koncentrisan, sabran, prisutan. Ovaj, moje reakcije danas, pogotovo na Liternu, nisu bile zadovoljavajuće, ovaj, nisam se osjećao baš najbolje, igrački gledano, vjerojatno najslabije izdanje ove nedelje za mene,
Ali pobjeda je pobjeda i kažu pobjedi se ne gleda u zube, tako da izuzetno sam zadovoljan što sam ponovo u finalu ovog turnira posle nekog niza godina, tako da nadam se na ovoj tituli. Dođi. Evo ga, Nikola i Mata se zagrevaju za meč, igraju sad u pola 7. Glaspoli i Helivara su im protivnici. Evo je tamo Rublja se zagreva, on će da igra večeras protiv Ruda. Evo da vratimo lopticu. Miki, jeste spremni, Miki? Evo spremni, zagrevaju se momci. Dobro igraju. Si gledao Nolet? Gledao sam sa tribine, čekaj. Ovo je odličan meč, dobro izgleda, u dva seta. Da je išlo u tri, ne bi bilo tako dobro, a? Baš se videlo da je umoran. Da, dobro je da je završio u dva, da se odmori i za sutra. Biće okej. Ništa, ajde držite se vi, ajde srećno. Šta se dešava? Primopredaja poklon. A šta se dešava sad? Ali vidi doktor. Ali doktor brižno pripremljeno. Ovo se samo kod nas u našem gradu specijalno radi ovo pivo. U ovim. Imaš ove dve čašice. I to pivo se zove drvarsko pivo ili pivo drvara. Pivo drvara, jest. Fenomenalno. Imaš ove dve čašice i ovo možeš da koristiš svaki put kad ideš na piknik sa ženom. To je za ženu, to. Je ovo za vas? Ne, ovako ćeš da ženu. Kao znaš? A i žena je nešto povila za vaše žene. Pa ja prvo čokoladu kad smo... Za vaše žene. E to smešti Ivan, da daš? To za vaše žene. Da vas pozdravim. Drugari, puno vam. A još nešto ima, još nešto. Ja, gde ćeš više? Pošto ovako stručno ja malo, ovo je campasta, ali nije obično ovo bez fluorida. Dosta zdrava. A šta je to ovi? Hvala puno. Četko za zube. Inače ovo je sa fluoridama. A ti je alegre fluorida. A ja ih je dao, daj me. Špeta. A to pivo morate da... Sad da ti kažem, opet niste trebali, ali znam šta će da mi kažeš. Ja ću dve za... Da popijemo nešto. Snimaj viško, ovo je pasoš. Ovo je pasoš, ostalo je sve bofo. Ovo priča uvek gleda. Viško, dođi. Ako dođe nekad da mi Nole tu potpiše nešto, dao bi ti ovaj pasoš. Jo, fenomenalno. Još imam, vidi kad sam bio, ne znam... Pa bio si lep nekad. Imao i kostim. Ako Nole tu, pošto je Tito umro, ako može nekad da potpiše tu nešto, bi bilo fenomenalno. A mi ćeš da uzmemo pa da ovo damo. Ajde, vidi. Meni ne treba ovaj pasoš, imam ja njemački. Vidio, ako ne budem uspeli sada, neka bude paše jednog dana negde, a ti i ja smo u kontaktu svakako. E da, pa to je. Pa ćemo ono, Bože zdravlje, nekad da se, znaš, ono, vidimo i to. A? Pošto ti stalno više od ovo pričao, onaj crveno pasoš, ja kažem, ja imam taj pasoš. Oficijalno predam tebi, a sve si upravo što si izuzetno pričao. Kako ne, strava. E, ako može tu Nole da potpiši, bilo stvarno velikila se. Probat ću. Momci, sve najbolje. E, hvala puno. Puno me razradovalo, čao. Hoće li da se javi? Znači, prosio sam se da će biti ovo izdanje, vrati. Čekaj, plašio si se i zato si se skinuo go. Jel znam Mina za ovo, Ne, sam se plašio da ćete me uvatiti na kloni, a znam, brate, da vi ko poštar me zovete dva put, brate, ako se javi za 5 minuta iskusim. Pa gde si lepi, pa čekaj, izvini, jesi ti već u Kataru ili ono, šta si se skinuo? Ne, brate, nego sam se kupao, ne poznam taj koncert. A, pa ne, nego šta, to je taj datum, 21. je, to je 20. to je taj datum kad se kupeš, a? Subota. Da, ja vidim u Kajlu. Inače je nedeljom, ali pošto sutra putne, sad to pomeraju za subotu. Ja vidim u Kajlu, brate, znači Saša Zerev je za tebe, ono, wannabe. A i da se uskladim sa kartama, pošto ima petak, subot, vikend, znači moram da kupanjac. E, ajde, ne mrde se toliko, nešto mi puca veza, kad pali, sutra?
ću rebrat, znaj. Pa sutra, da, ali letak mi je ujutno, tako da ću gledati nola finale, hvala Bogu, uz komentar Nebojša Višković. Pa si gledao sad ovo? Yes, yes, pa kao. Na Danskoj TV, a? Pa da, apsolutno. Skandinavci, vrate, onako... Kidaju. Hladnokrvni kidaju, da, nema tu. Baš lože, a da su hladan narod, jel? A vikinzi, ve, kako, ve, a Hogar strašnji, ve. A Helga? Ve? E, pazi, da je otišlo treći, bilo bi čupavo, baš se kilavio. Bilo bi čupavo i za finale. Znaš šta, ali vidi, on je odigrao sada, taj drugi set je on, ti si vidio onih par udaraca, je bilo kao, ajde gotovo, ajmo treći da odigramo, a Lave mu nije dao. I onda Nole rekao, dobro, kad nećeš, ko te jebe, onda ću da te pobedim u dva seta. Jeste, Fritz je on, Nole je na 30 stopa, ali bilo je još nekoliko. Jedini, u stvari, važan poen koji je on dobro odigrao, to je bio ovaj na 5-4. Ovaj što je realno bio poen turnija. Sve osim toga je ono, i Novak ovaj slice, duboki, baš ide. A misliš, Fritz jedino odigrao dobro na 5-4 to? Da. Pa da. Dobro, ispasavaju ove, mislim, uvek je pljuno dobre serve kad je trebalo, to je bilo, ali ove relije, da. Da, ništa 35, da. Da, jeste, da. To jeste. Da. Nego hoćeš ti da upariš trenerku sa tom Kajlom, brate, jeli? Pa glupo sad da kvarim kad je već krenulo ovako, jebik. E, aj spusti kameru dole. E, da ti ne kažu šta kad odeš dole. Ne, to ide Nole, pa onda ide... Jel, vidim da slavite organizaciju, sad ste kao drugari, sve cool, štampo se... Mnogo su bolji, mnogo su bolji. Vidi, brate, kada tebe nema, sve je svanulo. Ne, ozbiljno, kakav sve? Bolja dosta. Pa, bazi, nešto su uspeli da, znaš, ono, provalili su neke stvari, tako da je stvarno dosta bolje. Ovi, i ide glatko sve, pa u stvari nema problema je. Sve kako da, bukvalno je skroz okej. Okay. Kaži mi, kakav je plan, jel ostaješ, ono kao što si rekao, dve nedelje, grupnu fazu ili si... Grupna faza i jedan meč osmine finala možda zakačim, to ću da vidim ako probam nekako da se uvalim, ako ne, nema veze, ali ići ću najverovatnije na sve naše. Aha, pa dobro, znači na svih 7 utakmica, odnosno 6. Aj, ponovo nešto se mi zabagovali. Kažem, ideš na naše, ideš na svih 6 komada. U stvari 7. Ulaziš iz grupe, ulaziš u smini finala. Dakle, na svih 7 naših utakmica, a? Ne, vraćam se posle grupe. Pa onda nisi na svim našim, brad. Na svim našim u grupama, ja pišem tekst ili imam govoram, e, poljubim te u dupama. Pa idem u finale, to je poenta. Jebon čoveka, jel. A, jesi, shvatio si, baš si shvatio. Rekao Pixi, moramo da igramo finale, pošto dolazi Nole, na finale. Rekao Pixi, šta eventualno? Ja mislim da će Nole da dođe na grupu. On ide direktno iz Torina u dom. Apsolutno, majke mi, 100%. Ne bi se iznenadio, nema šanse. 100%, prosto. Dobro, ajde. Sećaš se ono kad smo ga, ne znam da li je to bilo na Bimbledu ili gde smo ga pitali, da se on zario najtešniji čovjek na svetu što stiga zimsko svetsko prvenstvo. Da. Dobro. E, aj ne davi nas više, ajde odjavi ovaj vlog i tebi srećan put i poželi sebi srećan put i da budemo prvaci svet i tako dalje. Ajde, pod je tvoj, pod im je tvoj. Srećan put svima vama nazad, meni u Katar, da se sledeće godine družimo zajedno i da se ne zameni članovi vloga, vrate, u puno sjaji. nema nezamenjivi, vrate, nema. Svi ste zamenjivi. Aj čao. Aj ljubi Minu. Udajate češnju, gledam tužno, kad Mina zaspi, gledam ogolim glavom. A kad zaspi. Ajde, ljubi žene, ljubi devojčice. Aj čao. Aj čao. Ćao, zbog. Ajde. A si provali što sam rekao jednom trenutku? Šta opet za... Opet se čekaš se sam. Rekao sam... Isključno. Pa pokušao, brate. Rekao sam, poljubim te u dupama. Pa da. Či umesto š, me, pa, m, te. Pa nije to umesto, vratu. Ne. Jao, pa vidi. Znači, ozbiljne greške se dešavaju, ovo više nema smisla. Ili je to samo podsvest progovorila? Nije, veruj mi. Nije, ne. Za Ozma nije, apsolutno.
E, dobro, gotovi je koji sedmica? Da, ajde, priča malo o Nolu. Pa pričali smo, sve smo sve ja, pričali, nemamo gotovo. Više da pričam, još imamo i ti i ja još po jedan meč i još stand-ove i šta još imamo da radimo, tako pa da. Pa live uključenje, još jedno izjave do Blaša. Da. Čekamo, čekamo Matu i Nikolu sada igraju protiv Heliovara i Glaspula. Opasan će meč da bude od pola sedam ove večernje sesije. Ajde, ništa, lagano, završavamo. Arrivederci. Pite su kići, dragi naši, samo zdravo. Nezavisno ko je preko puta mreže, nezavisno šta se dešava, ja stvarno hoću svaki put da pobedim, jer kad ulazim na teren, ja ulazim u arenu i tu nema, mislim, to je borba na život i smrt. Oh, happy day, oh, happy day. Neka danas bude happy day.